Nedeljni horoskop od 11. do 18. novembra 2019. godine. Ukoliko ste rođeni sa suncem u znaku ovna, prethodna nedelja je bila poprilično stresna za vas, naročito po pitanju pozicije, posla, vrlo stresna što se tiče i dodatnog tereta na poslu, a isto tako i dodatnih opterećenja na finansijskom planu. Bez obzira koliko trenutno zarađivali i bez obzira koliko novac dolazi, sklonost ka njegovom trošku je sada uvećena, kao i nepredviđene situacije vezane za plaćanje računa koji su zaostali iz prethodnog perioda. Ukoliko ste imali dodatne troškove oko porodice ili vaših najbližih, ova nedelja prenosi taj trend i donosi sve do kraja nedelje dodatne investicije koje se mogu ticati i saobraćaja, automobila ili velike troškove vezane za samu kuću. Ako ste na ivici živaca i spremate se da dignete ruke od posla za koji verujete da više nije ni blizu onoga šta je bio, budite strpljivi, od početka naredne nedelje kreće jedan odličan period za vas, naročito kada su u pitanju dodatni poslovi i naravno dodatni izvori prihoda. Kada je u pitanju ljubavni život, rođeni u znaku ovna su imali poprilično stresnih nedelju dana za sobom, seriju rasprava, čak i vrlo kritične situacije, situacije odmeravanja snage sa partnerom, sukobe, snažne konflikte koji traju već dve nedelje i mnogi ovnovi su u prethodnoj nedelji pomišljali da jednostavno prekinu odnose u kojima se nalaze. Ova nedelja od početka nedelje donela polako stabilizaciju, smirivanje i jednostavno, da kažemo, balans u odnosu na sve ono što je prethodne nedelje delovalo kao nerešiv problem. Ukoliko ste usamljeni, a rođeni ste u znaku ovna, nova osoba se pojavljuje u vašem životu, budite malo na oprezu u sredu i četvrtak, odnosno 13. i 14. kako se naravno ne bi dogodio, da kažemo, mali ljubavni fijasko, odnosno nesporazum sa novom osobom. Ako ste rođeni u znaku bika, naredna nedelja, odnosno nedelja koja je pred nama, donosi poprilično mnogo troška vezano za porodicu, za širu familiju i donosi naravno seriju troškova koje partner uporno ignoriše, a vi ćete ove nedelje morati da plaćate. Situacija na poslu je poprilično tenzična, sukobi sve češći sa kolegama mogu vašu mirnu prirodu da iziritiraju i da vas u jednom momentu navedu i na razmišljanje o tome da potražite možda i neki drugi posao. Ljubavni život rođenih u znaku bika je ove nedelje pun iznenađenja. Ukoliko ste usamljeni, nerviraće vas sitnice koje osoba koja vam se dopada servira u svakodnevnici i sigurno ćete razmišljati o tome kako bi valjalo da možda završite sa nekim odnosom koji zapravo nije ni počeo. Ukoliko ste već u vezi ili se nalazite u braku, ova nedelja će doneti osjećaj nesnalaženja u partnerskom odnosu i doneće osjećaj trpljenja nepravde na ljubavnom planu. Ukoliko ste tek u vezi koja je od skoro u toku, serija strasti se može smenjivati sa sukobom volje, pa bilo bi dobro da za trenutak zastanete, ne budete tvrdoglavi i sačekate početak naredne nedelje. Rođeni u znaku blizanaca ove nedelje od samog početka nedelje imaju mnogo posla i mnogo nenaplaćenih radova. Vodite računa da kakve god planove sastavljate ove nedelje, oni budu kratkoročni, odnosno da planirate dan za danom i da se trudite da prištedite novac, jer ove nedelje novac sklon većem trošku nego inače. Na ljubavnom planu, rođeni u znaku blizanaca, ove nedelje mogu da očekuju pozitivnu promenu koja će
naročito doći od četvrtka, odnosno od 14. i 15. i od četvrtka za vas kreće jedan veoma zanimljiv period što se tiče ljubavnog života. Ovo se naročito odnosi na vas koji ste usamljeni, bilo bi dobro da obratite pažnju na osobu koja se pojavljuje, dakle, od četvrtka. Ukoliko se nalazite već u nekoj vrsti odnosa, ako ste zauzeti, pripazite na vaš mobilni telefon, na poruke, možete biti uhvaćeni i u mućkanju ljubavnom. Što se tiče rakova, rakovi ove nedelje završavaju ozbiljne dogovore vezano za stan, stambena pitanja ili porodicu koji odavno čekaju na realizaciju, pa ukoliko pokušavate bilo šta od toga da realizujete, a uvek vas vraćaju za po još jedan papir ili još po jedan ugovor, strpite se i sačekajte narednu nedelju. Što se tiče ljubavnog života rakova, rakovi su polako počeli da odustaju od osobe iz prošlosti i idu ka potpuno novoj osobi. Daleko bolji period za rakove dolazi od početka naredne nedelje. Ovu nedelju više posvetite sebi, a od naredne nedelje se spremite za uživanje. Kada su lavovi u pitanju, ovo je vrlo teška nedelja za lava i praktično od prethodne nedelje vi za sobom nosite seriju problema koji se tiču na poslovnom planu prevashodno papira, informacija ili na bilo koji način komunikacije sa drugim ljudima. Ukoliko ste rođeni u znaku lava, valjalo bi da ovu nedelju zaboravite kada je porodica u pitanju, da se više orijentišete na posao i jednostavno ne kidate živce na ubeđivanja koje odvlače mnogo pažnje i nose veliku štetu na poslovnom planu. Na ljubavnom planu mnogi lavovi treba ove nedelje da sačekaju sam kraj nedelje i da naravno očekuju dobar preokret od ponedeljka 18. kada će tenzija polako proći iz njihovog života, a ljubav doći na prava vrata. Rođeni u znaku device su od početka ove nedelje u haosu i pokušavaju da postignu i svoje i partnerove poslovne obaveze da završe do kraja. Verovatno se mnogi planovi ove nedelje pomeraju, odlažu. Ukoliko ste u stalnom radnom odnosu, velika je verovatnoća da imate ili dodatno radno vreme ili dodatno angažovanje iza posla koja vas ometaju u privatnom životu, tako da device ove nedelje isključivo samo rade i brinu o zdravlju. Što se tiče ljubavnog života, device su krenule da razmišljaju koliko su slobodne osobe iz prošlosti, a zauzete device računaju i razmišljaju o nekom kraćem putu sa voljenom osobom. Rođeni u znaku vage, već od ponedeljka 11. Osjećaju da su na ivici snage, naročito kada su u pitanju porodični odnosi i partnerstvo. Partnerstvo je krajem prošle nedelje čak i u jednom trenutku bilo dovedeno pod znak pitanja, da bi sredinom ove nedelje, zapravo već od 13. situacija bila daleko stabilnija. Što se tiče vaga, finansije polako kreću naredne nedelje, ove nedelje samo plaćate za ostale račune, plaćate i greške, pa vodite računa da kada popunjavate uplatnicu jednostavno ne pogrešite, recimo, broj računa. Na ljubavnom planu, to je ono što vage najviše zanima, odličan period kreće od narednog ponedeljka, a od ove srede polako kreće stabilizacija vezana za ljubavni život. Vage koje su napustile u prethodnim nedeljama dugu vezu ili su prekinuli neku vrstu ljubavnog odnosa, krajem ove nedelje mogu da dobiju glas o osobi iz prošlosti.
Rođeni u znaku Škorpije su poprilično nervozni, pod velikom tenzijom, imaju osjećaj da im je ponovo sve palo za vrat. Kada je u pitanju poslovni život, Škorpije tu trenutno imaju najmanje problema od svih ostalih, a najviše problema se događa oko pokušaja da se napravi promena unutar postojećeg posla, recimo pokušaj napredovanja na postojećem planu. Na ljubavnom planu Škorpije u ovom trenutku imaju jednu mirnu fazu, pa ukoliko ste usamljeni, verovatno vam prija usamljenost i nemate potrebu za nekom novom osobom u životu, a ukoliko se nalazite u bilo kojoj vrsti zajedništva, bez obzira da li je u pitanju duža veza ili je brak u pitanju, ove nedelje imate osjećaj da emotivni život jednostavno ide nekim svojim tokom bez većih uzbuđenja. Ukoliko ste rođeni u znaku Strelca, ova nedelja je donela ogromnu gužvu na poslovnom planu, imate osjećaj da praktično jedino vi radite ili da je veliki deo posla svaljen na vas. Strelčevi u ovom periodu sigurno ne ulaze u kuću ili ako dolaze u kuću onda i ulaze sa poslom koji prenose i nastavljaju da rade i kada završe sa radnim vremenom. Vodite računa na troškove koji se tiču tehnike, jer tokom ove nedelje mnogo stvari može biti podloženo kvaru, pa samim tim ćete imati dodatni trošak oko toga. Na ljubavnom planu za Strelčeve ovo dosta dobra nedelja, ako izuzmemo nesporazume koji se događaju u prepisci ili u komunikaciji s partnerom, očekujte da negde od petka kreće odličan period za zaljubljivanje. Kada su Jarčevi u pitanju, ovo je nedelja u kojoj se vi ponešeni razmišljanjem iz prethodne nedelje preispitujete o odnosima svake vrste. Bez obzira da li ste razočarani u prijatelje, pa taktizirate, istražujete, njuškate, pokušavate da vidite šta je prava istina, ili vas jednostavno iritiraju saradnici, kolege, rođaci, odnosi su ove nedelje ozbiljno dovedeni pod znak pitanja. Sredina ove nedelje nosi vraćanje na neke nezavršene poslove ili prepravljanje poslova koje niste stigli da završite prethodne nedelje, tako da Jarčevi očekujte punu nedelju posla i smanjite nervozu vezanu za vaše okruženje. Kada je ljubav u pitanju, Jarčevi su se distancirali, učutali i čekaju neko bolje vreme. Rođeni u znaku Vodolije ovih dana su zaista umorni od loših međuljudskih odnosa na radnom mestu i bez obzira na to kako u ovom trenutku ide na poslovnom planu, iritacija lošim međuljudskim odnosima ih dovodi u situaciju da razmišljaju o potpunoj promeni na poslu ili jednom ozbiljnom predahu. Što se tiče ljubavi, Vodolije su sada žrtve zaljubljenosti nekog prijatelja ili poznanika u njih i pokušavaju da iz tog odnosa izađu korektno bez da povrede drugu stranu. Rođeni u znaku Riba imaju jednu haotičnu nedelju, dosta stresnu nedelju u kojoj je mnogo problema prevashodno usmereno na porodicu, roditelje, familiju i neposredno okruženje. Verovatno čitave ove nedelje brinete oko vaših ukućana i posao čisto mehanički radite. Neka vrsta neizvesnosti koju osjećate na poslu, bez obzira da li se priča o promeni radnog ambijenta ili se priča o produžetku ugovora, vam zaista može pokidati živce, da bi već od sledećeg ponedeljka videli da ste brinuli u prazno. Na ljubavnom planu, rođeni u znaku Riba, bez obzira da li su zauzeti ili su u vezi, ulaze u situaciju tajne zaljubljenosti u odnosu na neku zauzetu osobu, možda i osobu s kojom postoji razlika u
u godinama i ulaze u jedan odličan ljubavni period koji kreće od kraja ove nedelje. Toliko za ovu nedelju, sve najbolje.